Većinom. Jer on je bio zainteresovan, nešto pretjerano za to. Većinom je bio izgovor da ja bolje znam. Će mi dati. A sad sam ti dao, pa opet ne valjaš. Viš da pitaju prvo i što sam i što jedan. Aha, pa nije dobro to, da, kako ko gleda. Zavis čiji su fanovi. Ovaj... Zavis su koliko su, ne znam. Ne, ja sam rekla nešto da... Doza retardacije. Ne znam ni kad sam to rekla, iskreno, ali... Ovo si rekla, rekla si kad god ostaneš bez hrane, ti imaš gdje da se snađeš, tebi... Da, da, ja uvijek imam da... Tebi će slova uvijek dati. Da. Da, rekla sam sigurno to, to su moje rečenje. Ovaj, naravno, to je istina. Dao bi ti svaki za druga na jednu išću. Da, dao bi mi svako ovdje, a kamoli on. Mislim, i potpuno sam sigurno to i nisam nijednom trenutku pomislila da mi ne bi dao hranu.